više priča, nešto ćemo zvati. Ne, nismo već ni krenuli, pokli smo već mokri. Recite nešto, momci. Ej, da mi... Ovo je jače nego prošlo kuće. Od osmo mi je, od
će vući. Da, da. Napet, malo napet. Daj telefon. Kućani dočekuju kopa. Bolje nego prošlo. Izmoglice, tako i kod skvočke išli, sad isto bila izmoglice. Ljusak ti da grmi, sve daj. Voli tu zidu. Daj da bude. Tornado. Mire ga, konoba. O oh, je, yeah. Kako za ovdje dolazi, bre? Ovako. Ovim putem. Za Niki vlog. Neće vam plivat, neće vam snaći. Ali će ono YouTube da ide. Što vidjeli? Mislim da je pravda u sekundu. Dva minuta prije vlog. Pa nisam i da su imao. Napale nas žene. Osam se nabili u dupe. Ne, ne se to poznam. Neću vam sad vređat. Ajde mi kada sudaramo veslemo. Je li dalje niko neće pivo? Noću, neće. Jesi vidio ovaj, snimao? Snimao si, još, već 5 minuta snimao. Trajko, nemaš nešto da izjaviš. Za Niki vlogs, a? Nemoj veslat! Au. Možda bi voda ušla, već bi se ugrelo. Pa ja dobio grcu. Ukolo mi se. U kvadu. Da. Uči, ja ću jasno. Dobro si, da. Sivi, ozal. Na krilu tuđe. Dobar čovjek, ne smeta. Pije svoj piju. Opa, više ima i ovo jebog. To za ture. Nismo dobri. Ajde, opa, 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 opa. Au, vidi ga. Stop! Niko, Niko upra ko Sivonja je. Niko, stop! Ja pogledio sam se. Ujeven ti dan. Po, voda... Čutite sad, slušaj, ovo pobriši. Svaki put kad za mani udarim ove. U vesu me udarim. Samo lagano. Nije vidiš kog trajek tako iz napred vesla, a ti si nekog ukrivo po vama pre meni. Moram, brate. A moraš, znam. Da, znam. Trajko je krakat ti. Pa da. A ne, samo nemoj da do kraja. Do ovoga samo, da je pre njega opišu. Ja sam dobro. A ti, da, ti, ja kažem, ti ono ranije izvedi. Ja sam na meni ne smeta, ti ja njemu. Vi tamo izmogli ti, pođe. Ali je vrh, brate.
Ono što ti kažem ja, izađi napolje, koji smo slobodno nazad. Aha, ovako. Još izađi napolje. Može. Nije znao, brate, stena bila ovdje. Znaš koga steče? Ja već vidim glavom. Ja rekao. Vigi se pasio. Spašavaj ženu i djecu. Brate. Prvo ženi i djecu. Sad da ga montiram, ne? Monaco, ne sad da ga montiram. Kad se meni bar ispraznila, bar ti lepo snimim. Jel snimimo, snimimo. Imaš biće na YouTube, imam YouTube kanal. Kad budemo rokali odavde, ne? Ja mokr sam. Traj ga mokr skoro, ovdje se obrišiti. Piškirče. Ovo, gdje sam ja pošao? Vidiš što pluta papir neki? Zagađuje. Na zemlji ku! Kad se vidi nešto je da je bilo brže. A ima delove da izbazati. Sad ćemo mi kad krenemo da si je važno. Viš kakvi se znanje vide na tarni. Tu će biti. Na rafti. Pa joj, na Duna mog da ga okrenem kako hoćeš, ali ovdje je zajebano. A tu bata sve rješava nego nas vozi samo. Tamo krtima, on se tu. Da mi kao budemo malo onako bitni, ali on se završava. Ajmo. Svaka krena prezacija, neće biti baš. Vi se kodim vas smukom. Ajde, jebik. Ne znam, Matjer, kao. Ajde, jebik.
Sedi, je. Nešto proverao, da se drž dobro. Smo se napoje. Nema. Sada je guzica. Imaš rakiju. Negi spremao se ovo. Kod je da je spred? Ovo je naslikamo se malo što. Stop mi. Kako vi bežete, nama to je jedno, nama se ne staje. To mi je nama. Ajde ako hoćete, stanemo. Ovo je tamo kod pive pomoći. Ajde stanemo, pogušimo cigarove. Da možemo kod pive stati tamo. Ovo ćemo stati kada je problem što je piva. Ovo. O, je. Bati sidru. Ovo, ovako, pati. Trajko je tu najviš. Trajko može da bude skiper. Koga da se otkačem? Jeste, evo sidru. Opet Rajka snima. Stani da vidim, stani da vidim. Dođi, digni. Mene malo snima. Digni malo glupa, jebe. Evo, kad normalno stojiš. Okej, okay, ajde malo spusti, vidim šta se. Se može malo nalicom. Okej, okej. Se može malo nalicom. Ne mora, bre. Makic. Nema potreba. Dobra je, bre. Ajde, stavi se. Ja sam ukrećen. Ne, ne,
nisam, vidim kako se vidi planine. Da, moraš još dići. Evo, diži, ajde. Pa vidite kako to diže. A ima ovdje ovaj metal, da ćemo još treba. Eto, dobro je. Kad se vidi planine, onda se neko nije kuće. Jesi vratio? Jesi moj? Sanja, šta si rekla? Hrabro!
Požurite dok ne smo sad. Više od odmaganja. Malo prezvu se vrtili u kruh kad bi...
ispred doma. Malo ekstremije da bude i to je to. Krenemo preko, pali preko ledinka. Opa, garo, garo, evo toga pijane. Da, a to i u te bilo? E, mi tamo otišli u krevet, ovi tamo tražio mi boju i to. Tamo otišli spavamo. Ono bili umori od puta, putovali 8 sati i više. Vozi me na pale preko ledina. Smijica. Poskok nek. Smuk. Sad poskok skoči sa grane gore. Poskok. Đuro poskok. Thank you.
ti pola snimke snimaš trajkovu traciku. Malo se Snimaj tamo da ti ja vidim gdje snimaš. Gdje snimaš? Brate, crno sve. Zato što, pa nije, zato što se ugasi ekran, pa sam nema. Zato što ti gotovi. Znaš što je da ovo te... No.
Crne Gore mora se prebaciti na njihov MTL, pa on se prebaciti na ovaj loš na MTL. Evo ga. Ja bi malo sisu nešto. Evo ga. Ovdje lepo peva, ajde da peva. Evo ovaj bata peva. Ajde. Neka peva ko? Peva parastura. Peva ko Baja. Šta kaže Baja, nećemo dalje, ti pratimo. Pa ne znam ja. Ti nastaviš? Počne Igi nešto, ja slabo znam tekst. Ko ima poznata od Baja, nekada oni znaju? Samo ti kreni, mi znamo da je... Evo me opet u kraju staro. To ne zna niko. Ajde. Pijeva sa istim žarom. Evo me opet u kraju staro. Majko moja, počinje sezona mješalica kipim na tome. Baš to. Pa nemam bre, sad ne moram. Dosta je, Trajko je dosta tu klik. Utrepo sam ga, jesno. Trajko, šta ga išlo, nisam te neki. Samo što ide. Prš. A jeba ga ti. Probušaj sad da budio. Ajmo na ovu kovu pjesmu. Govorio meni tata, mance pokjer aparata. Sjedeći na stolcu svoj, opasan je mali gleda, u tu flašu strakio. Opasan je mali gleda, u tu flašu strakio. Samo je moj stari znao, samo on je vjerovao, da u ulici neću ostati.
Stop. Pa ja,
Ko more tasa,
Ne slavim mi ovo. Da će ona sama. Ajde, smiju sam. Moj stari džedo, sila je izgledo. Jel snima? Ljuta zmija, kokrada mu sija. Da voleo ja, uskaka ti ti, da
kakav sam ja, zato sam te dušo zavoleo ja. Nisam više momak. Postao sam momak, nisam više dete. Ide češće za tobom. Ajmo malo napred. Malo napred, skiper rekao, idemo u brzak. Od pogleda tvoga, gori usred zime, od poljupca tvoga, zaboravi mi te. Lucka sta si ti, takav sam i ja, zato sam te došao, zavoleo ja. Drži ga u maksimum.
smo u DMD-u bili prošle godine i bilo je baš bajno. DMD može sve. A? Da. DMD može sve. Da, da. Da može sve. Tačno. Bilo je sve. Ovdje generalno ima mnogo više i ljudi nego tamo, ovaj, pa i gužva je. Da. Pa da. Kažem ti, ovaj kamp je počeo radio 9. aprila, nije na kap nije radio mjesec dana. Pa da, pa da. Yeah.
sad. Da, da. Ste na baze? Bolje ovo voda bez klora. Samo nadošli. Ne, još.
Jesmo, tu smo bili. Jel radi senzor, ja? Ooh.